Nacionalno-teniski klub invalida Spin iz Novog Sada imao je osmodnevne pripreme u Vrnjačkoj banji. U tom klubu igra više reprezentativaca koje očekuju paraolimpijske igre u Tokiju. Ponovo su novosađeni imali odlične uslove za rad u Vrnjačkoj banji, a posebno u hotelu Fontana. Ovde u Vrnjačkoj banji sve što se uslova tiče poznato, jer stonoteniseri sa invaliditetom su redovni gosti hotela Fontana, jer generalni sponsor ovog kluba je inače Energotehnika Južna Bačka. Početak rada protiče u dobrom raspoloženju. Iako već je prošlo više od godinu dana od kada naši stonoteniseri, reprezentativci naše zemlje, nisu učestvovali ni na jednom međunarodnom turniru. No i pored toga oni redovno treniraju, dobro rade i nadaju se da će uskoro nastupiti na nekom značajnom takmičenju. Nije lako, naravno, pošto cele godine smo u smanjenom režimu treninga, nismo nigde odlazili, nije bilo turnira, tako da nije lako, ali snalazimo se, trudimo se da održimo tu formu, igramo sa, da kažem, igračima iz ostalih klubova i u Srbiji, tako da šta da kažem, nadam se da ćemo održati tu formu i naravno pripremati se za naredna takmičenja što bolje. U ovoj sezoni predviđeno održavanje paraolimpijskih igara na kojima ćeš i ti učestvovati i branit ćeš bronzanu medalju iz Rija. Nadam se da će se ove godine održati paraolimpijada. Ostalo je nepuna 4 meseca. Kao što sam i malo pre rekao, trudimo se da se što bolje pripremimo. Nadam se da ćemo uspeti da dovedemo neke igrače iz inostranstva da sparinguju nama kao i mi njima, i pre svega nadam se da će se bar jedan turnir održati pre paraolimpijade, a ako se ne bude održao, opet pripremit ćemo se što bolje. Naravno, prošla paraolimpijada je bila uspešna za mene, probat ću da se što bolje pripremim i da se, da kažem, domognem još jednog odličija. Sada trenirate ovde u Vrnjačkoj banji u lepom ambijentu. Šta vam to znači? Da li je to možda dodatna motivacija za rad? Malo da promenimo i mesto treniranja. Naravno, uz što više različitih igrača probat ćemo da podignemo u formu na što bolji nivo. Šta da kažem, vidjet ćemo. Pre svega da se zahvalimo i svima što su nam omogućili ovde u Vrnjačkoj banji da treniramo, tako da pred nama je jedan težak period koji nadam se da ćemo prebroditi. Postalo već tradicionalno da se naši paraolimpijci, stonoteniseri, spremaju ovde u hotelu Fontana i uvek imaju najlepše reči za uslove koje im pružate. Prvo moram da kažem da su, pored toga što su dragi gosti i česti gosti, najmanje možda i zahtevni, zato što jednostavno ta neka energija koju donesu u hotel i samim tim mogu da kažem i ponesu i prenesu čak i na naše osoblje, zato i zaključujemo da su veoma dragi gosti. Hotel Fontana u prethodnih 4 godine pre svega ima jako lepu saradnju sa vama, odnosno paraolimpijcima, i ono što jeste bitno da imamo u potpunosti opremljene sobe kao i hotel koji je prilagođen uslovima upravo kao što ste i videli. Šta vama znači to što je ovde pored vas i porodica, supruga i 3 dece? Dakle, to je verovatno dodatni stimulans za ove treninge. Malo i uz naporne treninge da se malo i opustimo. Proteklih godina stvarno smo vrlo malo provodili uz porodicu, da kažemo, evo, bar da iskoristimo ovu pandemiju malo više da budemo s porodicom, i nadam se da će to doprineti i što boljem uspehu.
Sportistima je ovo postalo omiljeno mesto, nedavno su bili i košarkaši Partizana, organizovan je i finalni kup turnir ovde u Vrnjačkoj banji, a uskoro će verovatno stići i novi sportisti. Uskoro očekujemo i odbojkaše. Hotel Fontana u poslednjih par godina, ali takođe i stara fontana, hotel, kao što znate, datira iz 65. godine, je veoma često korišten za pripreme sportista iz raznih disciplina. Nama veoma dragi gosti su i odbojkaši, tako da smo uskoro, će i Hotel Fontana biti jedan od domaćina samog takmičenja. Međutim, pored toga što je hotel i raspolaže sa 212 soba i zaista sa predivnim wellness i spa centrom, dobrom kuhinjom koja može da isprati zahteve, odnosno standarde koji su neophodni za njihove menije i jelovnike, veoma često zna da bude upravo razlog zbog čega se i odlučuju za naš hotel. A isto tako i za Vrnjačku banju, s obzirom da Vrnjačka banja poseduje terene neophodne za razne discipline. Osvojio si do sada 11 medalja na najvećim takmičenjima, svetskim, evropskim prvenstvima i paraolimpijskim igrama. Šta ti smatraš da je najvažnije za uspeh u sportu? Pre svega naporan rad, što više vremena provoditi u sali, naravno to ne znači da će se uspeh doći, ali predan rad, upornost, mislim da je to ovaj rezultat da bi se došlo do nekog cilja i uspeha. Koliko je bitna i vera u ostvarenje tih visokih ciljeva? Naravno, i to je jedan od uslova. Čovjek mora da veruje u sebe, da to što radi, da što bolje, da kažem, sprovede u delo. Mitar Palikuća je imao veru u svoje uspehe.